Zavičaju, mili kraju, u kom sam se rodio, na te mislim, mili raju, ko te ne bi ljubio, na te mislim, mili kraju, ko te ne bi ljubio. Ja ću sad da vam ispričam, ja bolje znam, poznajem rodinu nego. Tačno koliko kuća rodine ima, koliko članova, ženski, muški, koliko đaka, koliko ovaj. Sve to ja znam. Tebi sve poznam, na te gledam umiljato, jer u tebi sve poznam. Mati misle na me, brat se seća brata svog, a sestrica pozdrav šalje svakog zraka sunčanog, a sestrica pozdrav šalje svakog zraka sunčanog. Da sam tada malo više znam, da me neko uputio taj širi, onda bi ja se više interesovao. E, ali ja sam izgleda taj pionir, kad je u pitanju rodina, koji sam nešto radio. Eno tamo onaj, Dragojević, ništa, ja je kod njemu se isto tako vratio da pomoći. Kaže, ma ne za mlaću li se to, tako, tim rečima mi rekao, ne za mlaću li se. Tamo selo priča mnogo šta. Ja sam, kad se pazi, ja, lakše, te, mnogo ti je sigurnije da se odlučiš za nečega kad imaš više podataka, sa više strana. Pa nek budu i neisti. Da uporediš, da uporadiš vreme dobro, i pronaći ćeš neku sredinu, ne, tačnije nego to ovaj ili ovaj na vodi. Tako sam ja se rukovodio time, ja tamo prikupim ta sredstva, pitanja, ovo, i sad obično su naši ljudi da nešto istakne svoje nešto, a ja to znam po sebi, jer ja imam tu svoju, ne možu, nisam ja ništa, drugi nego dobišani, rodin sam. I rekao, ne, kad ima podatke, ja pitam. Meni za prošlost uopšte nije žao. Jer, pati ovako, zašto mi nije žao? To bile su teškoće, ali nisu samo to mora lično, to svi. Ali bilo je i izlaza iz te teškoće, ali treba se probiti. A ja sam imao tu mogućnost da se, evo vidiš put, da se probije. I sada meni je ispalo, kada sam ja uvek najradio na stanicu kad dolazi brzi voz. Ne putnički, ne teretni, nego brzi. A oni koji ku nisu, oni teretni pa kad stigne ili da će stići. Da je to došlo do izražaja, ta izreka, ako je izreka, ako je tačno, onda je tačno. Ruži, ti dobričani će ti dati sve, ali da ga ne tjeraš od kuće. I direk od kuće, sve će ti dati. I to je pod. I onda imaju oni neki osjećaj da on, recimo, eto, opet drugi svjetski rat, tamo otišao, ratuje, i tamo ubije nekoga, ima bolje pantalone, bolje obuću, neće on to da uzme. Torbu onu koju je poneo, ima rano samo, neće torbu svoju ovako koja se nosi, ne ovako. I tako, kad sam ostao za nastavnika, od jednog sobanceta nastavnika, ja nekad da sam ja to postigao, stvarno to mnogo, ali u ono vreme nisam mogli bolje naći rešenje.
nego iz sredine koje imaš, crpimo taj kadar i koristi koliko se može da koristi. E, ja Rožini i Merošini i čitavom onom našem kraju, u prvom redu Dobrići, kompletan. Zameram što su to ljudi ne oceni svoje mogućnosti. A s druge strane, čim dobije prvo parče polje hleba od svog komšija ili od onog sela, on odmah stagnira.